posle 7 godina vođenja istrage i postupka sudskog, konačna presuda je oslobađajuća. Ono što želim da kažem da je postupak trajao jako dugo, da je početak postupka bio vrlo nekorektan prema lekarima protiv kojih je postupak pokrenut, jer su još pre početka istrage tog jutra dnevna štampa, tabloidi objavili, znači, za šta su one optužene i njihova imena i prezimena, tako da se desio jedan pomalo smešan i tužan događaj, da sam ja tužiocu rekao, kada bi trebao da se upoznam sa predmetom, da sam ja praktično već čitao u novinama to što mi trebamo da znamo. I ceo postupak je nosio senku jednog postupka koji je po meni vođen na silu. Ja stvarno ne znam kome je trebalo toga dana da se takva vest pojavi u novinama. I ceo postupak je na kraju završio pred osnovnim sudom sa mnogo blažim kvalifikacijama od onih koje su bile u početku i na kraju je došlo do oslobađajuće presude. 7 godina je znači mnogo. Osobe koje su bile optužene, su, samo one znaju šta su preživele za to vreme. One su čak i bile nekoliko dana u pritvoru. I pravda jeste spora i dostižna, to je dobro, ali ta sporost i to vreme koje je teklo, 7 godine, svaki dan je ostavljeno traga. Znači, sigurno, ja kao advokat sam sigurno zadovoljan oslobađajućom presudom, ali nisam zadovoljan kako je to počelo, kako je postupak tekao i pre svega dužinom postupka, jer to dođe kao onoj knjizi Jozef K. optužen. 7 godina vi ste optuženi i to tako ide iz dana u dan, iz godine u godinu, tako dalje.